obzirom da te beba čeka kod kuće? Pa nisam sada radila nekoliko dana. Snimala si pesme, pa spotove. Pa ja nekako svo slobodno vreme provodim sa njim. Pa kada on zaspivače, kao što je zaspio večeras, ja sam otišla i eto, da se vratim, ujutru će se probuditi. Tako da mu neće da ostaviti malo večeras. Nedavno na tvom Instagramu... Nedavno je na tvom Instagramu osvanula slika sa prvog nastupa. Zanima me kakav je osjećaj bio kada si... Ja imam mnogo lepo osjećaj, nedostajala mi je publika i nekako kada sam izašla i to kako smo dočekali je stvarno bilo prelepo i jako se radim eto nastupima ovoga.